lokaciju. U restoranu smo ne nas troje, konobar, kuvar i... 38 minuta već čekamo hranu. Hvala ti put. A krompir. Ko se pele, krompir. Znači, nekako mi je kao da ste uzeli tortilju od girosa i nabacali giros i otvorili. 4410. Jelovnik je tipa ogroman. Ima samo što nisam pala u nesvest, onda... Šta bi mi preporučili? Ja sam gurman. Ovo zdravlje ti jedeš. Ova činka gnjecova potpuno. Akcija! Hello ljudi i dobrodošli svi u najpoznatiji serijal na mom kanalu, a u pitanju je zajednički serijal najveće zvezde Balkana, Calet Official i mene, 1 million followersa, uskoro 2 miliona. Cale i ja smo danas odlučili da dođemo u Čačak i da testiramo Čačak, najbolje restorane u... Šumadijski rock'n'roll, moj ili tvoj, oj moravo, oj. Sada kada smo odigrali, možemo da krenemo u prvi restoran za danas, ima ih ukupno 5, nadamo se da ćemo stići svuda. Inače moram pohvaliti Čačak, prelep grad. Zaista, dočekali su nas, bukvalno došao je premijer. Sa autoputa kad smo već izlazili, svi su onako trubili, krenuli da nam... Da, ono, osvajali je pogledno, već na rampi su je osvojili. Jao, na rampi, dečko, plave oči, otac kad me pogledao, ljudi, znači, a ja njega... Znači, isti Srđanjen tata. Ne laži, bre, čovjek ima 30 i nešto godina, razlika do 20 godine je uredno. Znači, gađa pogledima, ubijaju ovdje ljudi, čačkaju, vole da ga čačkaju. Mislila sam da odustanem od videa zbog dečka, ali nisam. I prvi restoran u koji idemo danas je... Pizzerija. Kako se zove restoran? Ne znam. Sandy! I Sunđer Bob! Idemo u Koralovo. Stigli smo na prvu lok... Izačetka. Stigli smo na prvu lokaciju, inače, Sandy, moramo da objasnimo, ovo je restoran, a tamo ima kafić, znači odvojeno. Tako da mi ulazimo, inače malo što su nas ljudi pozdravljali iz kola, svi znaju da... Ma skandiraju moje ime, ste zbog cala. Od 1981. ljudi pozdravljali. Zbog cala. Dobar dan. Ovdje piše rezervisano kod da su znali da mi dolazimo. Evo ovako, dobili smo onda najbolje lokacije, čim smo ušli, ljudi znaju kojem povodom smo ovdje. Pušenje je zabranjeno, Lea, tako da nema pušenja. Ti znaš da ja ne pušem, to je samo nešto drugo, hvala. Epa, da otvorimo. Deca se gledaju, deca. E, ja bi na preporuku, ako može nešto da mi preporučite. Mi smo spremni sve da poručite. Pregledan sam. Nijesam da te koliko smo gladni. Ona je vegan. Nisam vegan, samo ne jedem meso. Znači nešto bez mesa, ali lepo, ukusno, sa sučarom. Da li si možda raspoložena da probaš onda zapečenu lapinju sa pečenom? U, to, hoću. A ja sam gurman svetska zvezda. Možda neka piletina. Dimljeni batak na kajmak. No joo, moj bro, može. Ima neka salatica. Ima to, hoćemo i dimljeni kačkavalj, neki smo vidjeli da imate. Hoćemo jednu veliku vodicu. Ančeka, ti? Ja ništa, samo vodu. Vodicu, bro. Dobila batina preko što smo krenuli. Izvini, molim te. Ne moraš da se znači. Kako je ti? Drvo, jao. Ja sam imao toru. Izvini, nema mi nije bio slan. Veš kako se čuo. Zato što je drven. Joj, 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 ajde da čutimo. Inače, ljudi, vi ne dozvolite, mi stvarno cijel dan jedemo. Ja se pitan kako ja nemam previše kilograma, pošto u svakom restoranu mogu da jedem i uvijek sam dovoljno gladna da jedem. Uvijek je gladna, nikad sita nije i uvijek je... Uvijek sam gladna, čega si gladna? Kako si gludna? Damo ocenu. Žena, peš. Znači, bukvalno kako je pogledala Leo, rekla, ova ne jede ništa. Mi smo seli, mi smo njoj rekli, ne jede meso, žena odmah. Momentalno, pečurka pržena ide. Znači, a neko ne odgleda, nikad nisam boriti onog čoveka. Možda neka piletina. Kako što vam ne u Beogradu? Odgleda znam što ti voći. Odgleda znam što ti voći. A, onaj moj. Ne možete da mi preporučite, odgleda znam što ti voći. A ova žena, koji stopa, odgleda ti napisite ko... Da izvijete, žena je, i ona prva što nas je dočekala. Inače, prvi grad u koji smo došli da smo nas dočekali kao premijera. Stvarno, stvarno, baš, baš lepe komentar. Ej, tebe smo malo prehvalili. Kažem, ona devika što nas je dočekala, evo sad dočekala. A nije nas ona dočekala, gledaj druga? Jeste, ona nas je dočekala. A ti si ne dočekala? Jesi, kako je srdačnost. Šta si horoskopu? Šta si? Ovan, Jarac. Pozna, jao, kurcu si, da je retrogradni Merkur, verujem, kesis, lepe zube. Retro Merkur najviše sad utiče na nas, ovnove, binkove, jarčeve, jarčeve. Jarčeve zbog bivšeg muža, mislim, zbog razvoda i to, ne shvatate ljudi. Ja sam dete razvedenih roditelja, iskreno, danas sam sa majkom, juče sam bio sa otcem, iskreno, lepo mi je. Idemo, čekamo hranu. Mana mi je iskreno ovih stepareja, kao ja sad muvam lejicu, ja, gde si mačko? Izvini, ljubavi, ne znam što... Da, ali onda, znaš šta onda uradiš? Kad gleda ti klizi ruke, ne znaš šta onda uradiš, onda mi staviš u kokos ruke. Aha. A ti mene jebote nakuci. Pa nešto mi baš i nije. Ja volim da ga pretjeram, ne zameri.
čuj muziku, znači... A do tvoje pare nešto zamirisam. Nije moj, ovo je Ervik. Ti niste nam odsad da si rekao da je mišćem na Ervik. Ljudi, mišćem na Ervik, ja. Znati koliko. Kako sam se pojel? Ja me to trebim. E, dobar je ovaj miris. Prelio. Ovo se sviđa. Brutalno. Da, pita, bilo me glupo, ako možete samo ukratko da vam kažete poreklo restorana, vidimo da ćete se da izad provjeriti. Ima neka priča, nešto tako. Kao Sandy zbog koralova i sunđer boba. Ja sam iz 83. Nema neka priča posebno. Nema, otvorili, trebali im pare, ludnica, ljudi vidjeli. Ništa sad posebno, neka priča da bi gledali sad tako. Drago, hvala ti puno, hvala na iskrenosti barem, ma najjača si mi. I tebi, koliko te volim samo. Ovo je što smo i dali već 15-icu. Svako je čast iskreno. Tako, bovu plus. Ne, ali ne, toliko meni simpatično. To što ono kao, prvi mi žao ruši. Šta dođeš, šediš? Kad sam ti ja pitala kako si počeo... Od muhile. Od muhile. Kako bi što bio gazda gladan, imao gdje da jede, otvorio. I to je to, ludnica. Nije 83. Pogodila sam ja, lepo sam ja rekla. Nego dakle. 81. piše, evo ga. Ja znam bolje od radnika ovdje. Dobar, vidimo, imamo začine, imamo čilija, imamo... Mislim da smo začine pokazali jednu tri. Imamo beli lukac, crna je, soja. Evo im četvrno. Ej, ovo je, ova, iskreno, konstrakt. Novo. Dobra, ajde, čekamo sad šta ćemo. Pohon, hvala ti pun. Hvala ti pun. Ne, nisam možda naručena pohon i kačkava, nego drmlje, ne kačkava, nek Petar je vrati. Ali nećemo se žaliti jer je bilo toliko dana fina. Imamo to, hoćemo i dimljeni kačkava, neki smo vidjeli da imate. Ima da ja bukvalno nemam srca. Nekaj ne bi dobila. Vedelo je. Sos, prelep, krompir. Znači, osjetim krastavac, ono, smućeni. Vrelo je. Odmah ćemo probati dalje. Duvaj ga, ja molim da ga duvaj. Dugodno ću ga najeći. Joj, moraš Ana probati. Lep, beli luk. Top, jel da? Ovo što mi volim. Stvarno desetka. Ili smo gladni. Ima i zanu, Ana moraš uzeti, hajde. Ovo je caziki salatica, ovo je neki sosić, isto sa takvom ruđicom, ja to možda. Caziki, ruža, ovo je moja ruža, to je njeno omilje. Odmah lep probamo. Hleb sa, reci, desetka. Ja ti kažem, mame. Pritom brzi su, ovo je stiglo bukvalno za 10 minuta. Bukvalno. 7. 7. Svaka je čaj, bar želi da računa. Da, 10. Hleb je milion. Ovaj hleb dotražite kada dođete. Ovako izgleda. Moram da prokomentarišem da mi je ovoliko ugusan krompir, pomfrit u životu. Ne znam da sam skoro probam. Jela. Isto i ja jela. Ane, probaj, molim te, samo jedan pomfrit. Najbolji od toga. Samo pogledajte, mi smo cijelo predjelo pojeli, mi smo olizali. Pregledo. Sosići, limun za malo da iscedim u oko. Nešto prelo. Niko nije uzao limun da polije po... Nije nam trebao. Nije, upravo nek ide pre. Vodu, ali... Lebi... 420 dinara. Odmah ćemo da ti opet. Jo, hvala ti puno. Brala pojedinu. Malo zdravlja, malo nezdravlja. Hvala. Vidi koga salata, pa će, za vratno ću tek da donesu žena, nije mola. Salata mi je prelepa. Nije gorak, top. Svarno. Da probaš. Ti da čekam ovo ostalo da probaš. Lep krastavac, reci. Slan. Onako kao da moru da si. Vidi koliko lep krastavac. Ja krastavac uvijek uzim da bi testirao restoran. Ovo je strašno kako lep krat. Kunevam se. Ispaši kod da smo plaćeni za ovo nisu majke. Kunevam se, ovo je prvi restoran. Ovo zdravlje ti jedeš. Lijena, ona ništa. Ova, jo preslatko izgleda. Divno izgleda iskreno. Ajde, slušamo. Krompir probaj. Milion. Tresem se. Kunevam, tresem se. Stavili su kari, so, znači ocena za hranu, 10, čista. Nisi probao batak još. Nije 10. Reći kakav je. 8. Zašto? Deluje mi živo, žilavo. Ja se izvinjavam, ovaj... Ja još uvijek nisam probala, evo stoji, čeka okay. Da se proba. Da vidim da vam se dopada. Sad ću te jel su... Sad... Sad ću ovo. Al krompir, krastavac. Pečurke u neke kao lepinjice sa kačkavaljem. Ugoro šlajm mi je ostao sreće od osvođenja da živim do kino. Jo, ljudi bacaju pegu u nedelju. Toliko je lepo. Tipa 15 je bukalo. Nije dečko tvoje. Što je lepo. Što ne sedne s nama ako će? Djelovnik dreve nije tu. Stvarno ovo sam i dalje, ja se trudim, ali ne. Ovo je prelepo stvar. 10, jel? Ana, ti se malo pokajala što ništa nisi naručila? Nisam. Pa ničko drugo. Naručit ću ja, treći.
I ljudi, finalne ocene i utisci prvog restorana. Što se tiče ljubaznosti, 1 od 10. Brzina, meni isto 1 000 000. Ljudi su prebrzo sve dobili. Prebrzo, gotovo. Jeste. Šarm, maniri. Atmosfera, 10. 10, čisto. I, ajmo hrana, finalna ocena. 9. Moja finalna ocena je 10, zato što je stvar ono što sam ja naručila bilo genijalno. I moram da kažem da, to smo malo prekomentarisali dok nismo snimali, da kada nam ovako krene dan da je prvi restoran top, mi se samo nadamo da će onda i ostali biti takvi, jer su baš sada zadali onako što se kaže zadatak ostalima. Tako je, znači 9, zato što je mjesto bilo živo, što sam ja uzeo, bilo je živo, živo! A ne znaš, ovdje su ljudi požurili da nam dostave, jer znaju da ocenjujemo brzinu. Jeste, jeste, znači polome se ljudi, ali u globalu 10, samo taj mali kiks i žnic. Sljedeće mjesto na koje idemo je Galija Poslasičanica, tako da hajde za nama. Stigli smo na mjesto broj 2. Galerija. Nije galerija, nego Galija. Galija. Poslasičanica, najpopularnije u Čačku, zabranjeno uvođenje životinja. S obzirom da si životinja, ne znam kako ćemo. Šest tabli piše na dvorištu da je zabranjeno uvođenje. Znaš da što ljudi pokušavaju? Ljudi pokušavaju. Buda, zbog čega, ja ću pitati kad sednemo. A kad ćeš da sedneš? Sad. Tako da idemo sada da sedemo i da poručujemo kolača. Oni su već izrevoltirani, zove minus kao kuća, ali možda imaju neki konkretan razlog, pa i možda oprostim. Hajmo. Desno. Inače da ljudi ne misle da lažem. Zabranjeno uvođenje životinja i kućnog reda. Atmosfera, užas. Atmosfera mislim da je dobro dobra, iskreno kuka mi je prevelika, nešto. Kao starački dom. Tako mi deluje. Pa šetba. I nekako glasovi su svi nekako se nadječavaju. Da, moram s tom da se dovikujem da bi ti sad mene čulo šta ti je... Da, a ja sedim pored tebe. Ma sledeće... Znači da smo bili u Beogradu tamo. Da, ma dugačak je put bio nama. Dva sata putovali dok smo stigli. Da. Inače su ljudi provalili da mi snimamo video i niko nas ne uslužuje. Vidi ga, isti. Znači da mi daj jelo, nek pičenje. Ajmo! Nego, ti nisam... Ajmo! I da ne kažem, ajmo! Imam pitanje samo jedno, zbog što su zabranjeni kući ljubimci, jel znate? Zbog klinja. Sad kad krenem da se češljem ovdje, sad kad izvadim četku za kosu, vi ne znate da koliko mene dlaka iz kosu, ono ću te gledati. Bless me, Lea. Mogu se malo i krajeve da ti skratim. Ne, mislim da je to... Ok, svako ima, mislim, svoje naravno pravo i to... Vežuj! Vežuj, izbacit će te Lea. Veži. Jao, nemoj, pusti je. Šalo na stranu, glupo mi je i revo te raste. Moje žile se linja. Ako me ne čuješ, kažem žile se linja. O to mi je besmisleno jer se i ja linjam sad vizivka čovjek, stvarno mi opada puno kose, neću vizivati kose. Jer se linja, mislim, ovdje je sve napisano za nepismene ljude. E, malo je debilno. Debilno. Sve pisanim svojima. Mislim, baš me nekako haotično. Nepismen, da. Ludnica, veli. Minusko buđa, ovo je već oceno jedan. Slađa, lediku. Više lijepo deluje. Wow, ovo. Znam čekaj, ti si inače slađa. Pa jednog ima nešto čoko. E, vidi se lukom, praziluk. Čokoladno, E, za vidim koliko košta cena. 550. A ne, čoču nešto skupo. Ana, probite role, sladove, čokoladni prijedin, čokoladice, šlag, probite role. No. Znači ljudi, ove dlake što imam po trenerci su mi stvarno od kose. Pogledaj, molim. Kakav mi pipneš nogu. Hoću po preporuci nešto da mi date. Ne zamahuj kosu. Uzimam. Ja jagoda kup. Ja ću cheesecake. Čekaj u polu, nek ide život sa ledom. Ne, male, znači, hoćeš ti kako kosu? Ne, još je. Da. Baš. Moram da kažem za ovog konobara. Gleda me u oči, ali ima ovakvu packu. Kao, nešto mi se reći. Pa nije da ti se pre nego se napali. To volim. Čelasti. Vid kretena napaljena. Lea! Evo ulazi u slike, evo. Sviđa mi svoj konobar, baci na svoj malo. Ne, nije slobeno! Mutav je, djela mi kao da je mutav i daj. Ti voliš te tako malo, ajde, zuću mamu moju. Da voli kad mi kažu, tuči, pomo! Ukolo svi penzioneri u nas, ovo je strašno. A baba ovako. Hvala ti puno. Inače je bacila oko na tebe, Lea. Da znaš, kaže da si lep, imaš neku posebnu lepotu i dražu. Čovjek ne zna koja je nas gdje Lea, tako da... Lea, ova, znaš, vidimo, luda ko noga, bre. Gdje god je odvedem, ona samo klepče. Kaže, neki pogled imaš jebački. Ludnic, ma.
najgnusnije. To je sad kao kompliment. Hoće sam zapadniti. Ješćemo moje lejice dok patiš u ljubavi. Ali naći ćemo mi tebi dečka, ne brinuš, luda. Ja se nadam dok ne se ja. Gdje god odem, u koji god grad, ona samo gleda pogled je bitan da je ostaje. Svaka ti čast. Ja, vidi nju. Ja imao najposebniji dečko je otišao. Ja moram da kažem, meni niko u životu nikad nije spalio oko ovaj dečko. Ti njega čuo. Hvala puno mu što kaže, ti si lepa, vidi kako. Možda si smuvao sa ovom što radi za sladu. Meni da toliko duša boli da iako sam mislila češće samo svoj polož da ako ti jesi Janin i Tale, to mi svoj. Od kada ti voliš jagode? Uvijek. Nego sam htjela da ishitujem kavi zbog pasa. Jagoda prelepa, inače ne volim jagode. Hvala. Kaže da niko nije ispalio po ti. Neka, ajde. I opet. I opet ode. Za njega je ocjena ne nula, za njega je ocjena minus. Možda ima devojku. Na subjektivnoj osnovi zbog toga što me voli... Ne zanimljivo što ima devojku, treba da mi kaže lepa si. Pa i moj dječko možda kaže drugu djevicu da je lepa, ako mu se ono toliko nabacuje. Stvarno se nema. Ovako, da moram dobro mančeka tvoje. Posluži. Zato što sam, šećer mi je pao od stresa. Pa šta kopaš po njenu, ima tvoje? Lepio. Kao mali krim. Devetka, ali lepa. Uuu, curi sve. Opa. Lea. Lea. Iskreno, ko kvadru gormađi iz Maxija, samo sva četiri ona ukusa spojena. Google on mi je opre poručio da samo da bi što pre izašla odavde da bi prestala da ga muvam. Kurim vam sjem osjećaj. Lepa čokolada na sebi. Lepa je, ali ništa, ali na prvi čist mi je lepši. Iskreno, meni je ovaj tartufo sedmica. Osmica ili? Sedmica. Sedam? Da. Mislim da je ocenu za konobara, daj ocenu za konobara. Desetka, čista čovjek, ej, top čina. Kako ti nisam, u tvoji drugarici ovako odbijeno pravdi Boga ti kaže 10. A kad gledaš, šta ga gledaš? Prvo se rašer upala, ej. Što sad ciluješ čovjeka, znači pogledno? Svi vidjeli ovo ljudi? A? Nije mi pogledno. Možda čovjek ima katanac. Nema prste, to sam gledala. Na konobaru, šta gledaš okolo? Kolišo si uzao ajsa. Nije mi lepo. Meni je lepo. Ne. Meni je lepo. Ošveđavajući, bolje je nje nego tvoj. Inače, plus kao kuće, ja nisam fan šlaga, ovaj šlag koji su stavili je prelep. Preumanjno. Tuđe slađe. Jeste, baš baš. Baš je tuđe, da. Jagode prelepe. Moramo pustiti Jančeku djedeći, iskipam se javljamo. Ćao. Došli smo da damo finalne ocene, inače molim vas, zabranjeno. Ja kada sam rekla da su stvarno suda polepili, stvarno su suda polepili, da ne mislite da preterujem, jako su skupi. 2040 dinara smo upravo dali na tri pića, tri kolača, a malo pre u onom restoranu je sve bilo 3030 dinara. 30. Salata, predjelo, dva glavna jela, klebića, dva akrobana, klebići dva puta, ljubaznost, usluga. Ljubaznost, znači bukvalno samo što mi nisu ušuškali. Ajmo ovdje sve ocene, idemo ispod atmosfera. Nula. Brzina, dobro, brzi su 10, ljubaznost, konobar, 10. Nisam stala na stranu, bio čovjek okej, okay, nije mi bio 10, nije mi kao one devojke malo pre, iskreno, one devojke malo pre su bile prezabavne, prekumorične. Tvoje ego ozaj. Ne, stvarno, stvarno, ajde sada iskreno govorim. Ti možeš njega da poradiš ove dve devojke malo pre, ajde sad iskreno. Okej, okay, ja pa radi sam cijelu baš. Lik je okej, okay, ali nije one devojke su bile previne. Čekaj se tako. Bukavno svi su stali, znači radi meni je on iskreno, videli ste i njega, videli ste i one dve devojke. Meni se od osnovu nego po strani čovjek. Bukavno su svi stali sa radom i slušaš da... Neći mi 7-6 čovjek. Ukus mog onog tartufa mi je bio 7, tvoje mi je bilo 10. I Anino mi je bilo 9. 9. Ne, Anino je 8. Meni je Anino 9. Da. Nos. I sljedeći restoran u koji idemo je... A što meni uvijek kažeš? A nikad ne znaš što. Nikad ne znam. Rimini! Rimina. Idemo tam. Rimini. Idemo... Rimini. Okej. Okay. Osjeća se prijelepo, lepo je u Čačku, zaista, Čačak je zaista divan. Ljudi su pred... Aha. Nisu zabranjeni kućice. Inspekcija grada Čačka je došla... Ali ja se ponašla kao da je kuće s nama i sad kao ne znam šta ćemo da radimo. Možda mi ja nekad bio zlo. Stigli smo u Rimini, inače Rimini za sada izgleda potpuno prazno, koliko ja vidim, snimit ćemo kada budemo ulazili unutra. Ovo je inače restoran koji ljudi jako hvale, ali u recenzijama su pisali... Samo vi polako. Ali u recenzijama su pisali da je poprilično skup. Iskreno do sada, Sandy nije stvarno bio skup, ne mogu ti kažem s obzirom na to što smo sve naručili, ali ona gala je bila skupa, tako da idemo ovdje da vidimo, da izvidimo situaciju što bi stale. Ja ne znam ni koji će kurac ja ovdje, ona se samo sad.
atmosfera. Ja ti pravim samo jedan sto, mislim. Ješ. Je lijepo materijal, možemo haljenicu da napravimo kao haljenicu. Španski zid. Je li ja volim španski zid, ali znaš? Šta bi mi preporučili, ja sam gurman. Nešto kao neki specijalitet, šta je nešto najlepše što je ovdje u ovom lokalu, pošto imate najbolju ocenu, pa da ja provjerim po čemu je to. A sad oči, ovako, ja mi jedem meso, šta biste im preporučili? Znači jedem sir. Da izađeš ostalo napolje. Rezite mi, molim. Imate vi neku preporuku, za mene vidim ja. Pa ne znam. Šta voliš? Šta voliš da jedeš? Depends. Kad mi to nekad mi to kažu, pa sve je, znači da budite samo da nema meso, šta biste mi preporučili? Ja ne znam, vegetarijana, eto, otkazano, vegetarijana ili postna pizza. Dajte mi vegetarijanu. Pa šta voliš? Vegetarijanu sam rekao. Je voliš pečurke, da li voliš, šta voliš? I zašto su životinje zabranjene, ljubimci kućni? A s obzirom da je samo zatvoreno, ovaj... A znate da su životinje nekada kao član porodice? A dobro, niste vi krivi ništa. Popit ćete? Popit ćemo... Ja ću jednu vodu, obično. Šta volim? Ja ću Coca-Cola, imate Coca-Cola? Sa ledom, molim vas. Znači, da kamermana. Ona je camera woman. April O'Neil. Što se piješ? Anđika sam da stela dješ u trećem restoranu, ali ja vidim da... Nisam to, ali ja ne preporučujem. Mislim da će biti nešto bolje od ovoga. Ja čekam. U dvorac. Ajde, skeč. Ovo je scena. Romeo i Julia. Oh, Lea moja, Lea. Oh, cale moj, cale. Gde smo baš u Čačak došli? Oh, cale, na koju ruku ide veri učin brez? Na levu. Je li ovo leva? Leva. Ajmo utisiti ili ponovno. Ekstra, top. A šta pa šta te pita? Šta te iskreno nije? Ajde samo zamisli da radiš ovdje, da ima žive duše. Ne, ja nisam rekla... Hladno, ubitačno, idiolo, kao u zatvor. Znači, ja ocenjujem jedan dobro čovjek i imam raspoloženje. I ocenjujem njega na poslu. Šta ti, da li ćeš ti danas... To je odjedan nešto... Jeste, kao da sam trudna, točno. ...dodobrio. Ajde, daj ocenu za čovjeka. Pepeljara. Dobro, daj ocenu za čovjeka. 9. Znači što je uvredio tebe? Nije me uvredio, osmice. Nije ti čak ni u svojoj pogledu? Ne, uopće. A nisi ga vidjeli? Kada je rekao, ne znam što je to da želiš, pa ima vegetarijana. A kao pa znamo, jebote i danas... Pa da, evo te, od cijelog dana meni dođe... Da mi se nikako snijemo serijelu, pa znamo, aj bre, sam završim. A da će bilo ovako, jebote, od cijelog dana meni dođe vegan. Jebote, tuče. I ovo što je rekao za životinje ujutro, to kad čujem tu glupost, ali okej. Što on ne zna li čovjek radi? To je jesno. Dobije više ocenu od onog u Gali. I dalje su mene dve devike iz početka... Ne, idem ja ću zaprostiti, stavno završim se. I treba onu crnu. Crnu, crnu. Šta nam biše, devica? Devica. Ono škorpiju boli. Škorpiju. Ne, metala da mi je ona devica. Devica da mi se uništi život. Volim da mi se uništilo sve. Zdravo. Dakle, odzna. Zdravo. Atmosfijeve sam odzirom. Ovdje? To. Možemo napraviti partiju. Odzirom da čovjek odzirom. Ova glava ovdje. Sve do krenka kada. Idi, znači... Hvala puno. I s krastavcima. Inače smo dobili domaći ketchup, a moja pizza je sa lukom. Ne, nije ljud, to je rekao čovjek da nije ljud. Odmah ću sipati kilo, ja inače volim ketchup više nego leba da jedem. Okej, ništa sada da sada padam u sedmice, iskreno. Kad bi padalo nešto? Le, Lea. A sada treba da to gyros pizza, ja se nadam da ću biti ludica. Jo, ja mislim da je on možda pomešao, viš koliko je njegovo zele. Nije, nije, to je gyros pizza, vidi meso. Da, ovo mi je kao najpoznatije. Čušće, majorec. Pa ni meni to ne izgleda nešto lepo isto. Možeš probati? Tijesto je pritom nikako. Znači, tijesto je očin. Očekaš? Ne. Ana se čuva opet za bolje. Sve nam govori ovaj prazan lokal u vreme ručka u 3.30. Ljudi su vam pisali na Instagramu za ovaj i stoji kao da ima dobro ocen baš. Dobro, možda je... Do ovoga što smo uzeli. Te ti mi čovjek preporučio. Ne zvijem se. Ketchup domaći lep, baš. Sve posljedno. Nekako kao tortilja i gyros. Otvoren gyros. Znači nema mi ukus pizza, nego... Da, da. Kao gyros, tortilja i... Ovo treba se zove gyros, a ne gyros pizza, znaš?
Zove se zove gyros. Pa to je kao gyros pizza, tako pa rekao je da je gyros pizza. Gyros, bez pizza. Garam, a sad mi se vrađa što sam popljubala ljude. Imala sam tačkicu crvenu i ja sam uzela salvetom crvenom da to očistim i vodom. I od salvete crvene sve ostalo pod uksu. Mi smo skinuli. Što najgore jesu skinuli se većinu. Tako da više do kraja videa neću pljubati ljude. Biću mirna i svima ću davati desetki. Znači ljudi, novi segment, sažaljenje. Znači jede i uz... Ani će treze kamera, smije mi se u facu, kaže gleda Lea u tanjen i jede, a ne jede mi se, pa ne jede mi se. I što takih uzga ti progovoriš sa nemosti? To sam baš skušao. Oće da me čuju iz kuhinje. Sažaljenje. Segment sažaljenje. Ovo je 10 onda. U restoranu smo nas troje, konobar, kuvar i... Niko više. Mi bez blama, bez osjećaja stida dajemo ocene pred svima njima. Bukvalno mi ko... Ali ja ću ovo platiti, znači nije sad da sam ja u fazonu... Sad ti kažu free. Ja za svoje pare mogu da dam mišljenje. Možeš. Ako mi kažu free, ja odmah, bilo je 10, ipak. Žalim se, žalim se. E, sad smo da najbolji gledali. Pa je lukusno to. Jao. Ti si počeo da jedeš. Jest, šta je ovo? Ovo me zanima šta je. Ovaj namaz. Jel ima neki majonez? Ne. Dobro. Ima jaje ovdje. Jaje? Nekako mi je kao da ste uzeli tortilju od girosa i nabacali giros i otvorili ga tako. Tako. Valja ili? Pa onako mi je, nije mi sad 10, znaš, 6. Kunem se za život, ja sam surovo iskren, ja nisam kova da čuti tu sad. Nije, ja ti izgledam. Dok nisi bio tu, znaš šta ti dvije dvije godine? Pa čuće čovjek, ne, iskreno nije mi sad nešto da kažem. Rekla sam da je ketchup ovaj domaći, odličan, a pizza onako. Pa koja ocena ti je? Sedmiću sam ja dala za pizza, sam sedmim da. Ja šest. Ja šestit. Čekaj, do 8 se bodruje ili do 10? Do 10. Ne, sva, izvini, moramo biti objektivni. Možemo račun da dobijemo samo kartice. Samo gotovina. Okej, nula kao kuće. 1860. Uopšte nije skupo, iskreno. Da, iskreno. Za Camera Woman. Jaaa! Evo, razložali smo sad ispali jadni. Ne. Neđe praznih ruku baš. Joj, hvala ti mnogo. Još šarmirao si našu snimateljku. Jaaa! Pogledajte, pogledajte, evo vidi, od crvena cijela ljubav. Ona je škorpija u horoskopu, malo je onako, malo je divlja. Treba joj dresura. A šta si u horoskopu? Rak. Jaj, ima ti Ivaca, ona divljakuša, tamač. Odi ti, Ana, udali smo Anu. Da pokaži Lelihip što si dobio, Ana. Lelihip, lele. Pa jeste Lelihip. Ana, što znači kad ti nije popila? Lejice, mi smo delili ovo. Preporučujemo da ljudi dođu da jedu. Da, što se tiče cijene je stvarno okej. I opinjačko, iskreno... Izmeniću. Ne, ima osmicu jer ima veće od onoga, ali nije mi za devet, ali je simpatično, skroz, okej. Evo, prosit ćemo ono što je rekao, otkud zoveš hoće da jedeš. Svoja majka je rekao, horoskopu, vidiš ipak malo... I sigurno bi sad to emotivno dotaklo, jer sam me to tako iskomentarisala, tako da... Da, te malo nevaspitana si bila, samo da bi pičak... Ali Ana ga je smogla. Jeste, e, zbarila si ga lepo. Pa, ja ga dolu caveta se nema džava. Ona glumi nedodirljiva, tako voliš te su. Što si tu? Divlja, treba mi desura. Ljudi, izašli smo iz restorana, čekaju vas finalne ocene, atmosfera nula. Brzina, pa devetka, nisu desetka, ali devetka su. Konobar osmica i hrana za kraj sedmica. Što se tiče cene, nismo dali cenu kao dali neki utisak, nije uopšte skupo zaista. Čak možda jedni od jeftinijih danas. Aj sad ti čekaj vaše utiske. Ocena u globalu mi je jedna osmica. Aj, mi idemo i pojedinačna ocena. Atmosferica? Atmosfer, pa dobro, nismo imali prilike da vidimo da su ljudi unutra, pa kako izgleda. Naprimjer, u ovoj prethodni je bilo ludnica, starački dom. Evo, sad je 10 do 4, nema nikoga. Znači, ovo je vreme ručku. A možda ljudi ovdje dolaze na večer? Mi to ne... Dobro, Cale, ajde samo daj ocene. 8. Sa lika, pa ja ću mu dati jednu 9. Dobro, jesu. 9, svaka mu čast zamaniraš sa... Ajde, stavan mi smeta, smeta mi ona, katastrofa, lejce, stvarno, znači kad krene da ga tupi, užas. Sljedeći restoran? Ja ne znam. Galerija. Galerija? Galerija.
Galeri. Sljedeći restoran u koji idemo je Galeri, Ana tako kaže. Meni je moj drug Luke Black rekao da se zove Galerija. Galerija. Tako da vidjet ćemo šta bude pisalo na vratima. I moramo priznati da moj drug Luke Black nije bio u pravu kad je rekao da je Galerija, jer je definitivno Galeri. Ana, svaka čast. Galeri. Znači, neki drugi lokal. Nije, gledam, pogledala. Nije. Nije mi ništa za Galerija na Google mapi. Tako da stigli smo ovdje, očekivanja su velika, s obzirom da je restoran izgleda s polja jako lepo, ima i lepu... Jesi, stiže Dunje moj. Bašticu! Kretenu, jedan. Reco ga mi Merkur radi jako. Ne budalo. Evo sme. Moje očekivanja su jako velika. Dobro. Zato što ovo važi za jedan od jako elitnih restorana. I želim ovdje da ostavim 10. Također, još jedan veliki plus za Čačak. Svaki restoran je bio do sada na bukvalno 2 minuta jednog drugog i uvek smo uspjeli da nađemo parking, što je bio slučaj i u Kragujevcu. Poenta, selimo se u manji grad. Ajmo. Meni dana pasulj za 2 osobe. Šta? Pasulj. Ko će te prdi ljubavi? Daj mi daj prsim za palcu i zakačku. Ne može da se skinaš. O! Sada ne može da skinaš. Ne mogu vidjeti. Pljunimo krosti. Kako sam ja upalila, naravno da su ugasili. Vi ne znate, kad je krenulo burkijanje na jač... Ja gde god se pojavim, tu pale bušericu, ja sam to shvatila. U kući sam živjela, komšija je bušio godinama. U stan sam se preselila, komšija je bušio od kad smo se uselili. Dođem u restoran i stojeno se tamo moram. Sam bukvalno morala da vam snim, jelovnik je tipa ogroman, imaju milijun rižota. Kad sam vidjela u ovoj toplej selekciji predjela da imaju tipa avokado, samo što nisam pala u nesvest, onda, znači, molim vas pogledajte koliko ima svega, i sada najveća fora koja se meni dopala, znači imaju sada pizza, deserti, posni meni. I sad imate kao cijelu stranu sa kao posnim jelima, bukvalno brutalno, i to tipa nije. Imaš pastu sa tartufima? Hoćeš to? Razmišljala sam da ti uzmeš pasticu sa tartufima, a ja ću drugu, ne pastu. Može, nije pro, neću ni gledati ništa meni. Ne, pogledaj. Ma ajde bre, basta bre. Ne, pogledaj. Inače, minus muški toalet, ono je rasulo tamo. Ja ne znam da li su zbog ovog pasulja vamo na tabli, ono je stvarno bilo prejedno. Tako da, ljudi piški, još sam nisam kakav. Da, sve vrijeme buzim. Dve stvari imam da vam kažem. Prva stvar, prešli smo unutra, napolje ovo bilo strašno kogu su bušili, znači nije više mogla da se sluša. Djevojka konobarica je prefina bila. I preslatka. Da, preslatka, zaista ne znam šta je po horoskopu, iskreno, atmosfera u lokalu mi je kakva ti je. Meni je fine, baš mi je nekako mirno, pušteno, možemo da pričamo. I priča nam je onda dečko jedan koji radi, da kao vidi šta smo naručili, baš ga zanima jer zna da snijemo serijalčić. I ja sam uzeo ono što nisam želeo. Božeo što, tu sam samo sveđe. Jeste, prevolim, vidim, čak ih ima i ovdje. A što negdje poručuješ nešto? Ja ti ima ih dan da poručiš šta god sam želeo. Ovaj put mi nisi dala, i sad pred kamerama moram da se pravim da se... Koliko je slago, ja bukvalno... Mi smo inače posvađani, ako primećujete moju energiju sad. Ali dalje nosiš vajnika u trenerku, nema šta drugo. Imam te rumajci. Iskreno, gleda sam je da čekam da Hana stigne. Ej! Mislim se da ja nisam normalna, ali ja sam stvarno gladna. Tipo, ovo je četvrti resor. Četvrti? Gladna? Gladna sam. Kao kjer. Sram te bilo. Četvrti resor, mi smo gladni. Pamo. Sve pred me. Oho! Iskreno, velike porcije, baš. Ja moram da... Ne laži lepe ljudima, ne laži, ne ponižavaj. Možda ćemo naći os... Jako su fini oba konobara. Hvala ti puno, Andro, čavu, bivši muž, izvini, tvoj. Naći os prelep. Mi se više kvana naručujemo, uvijek četvrti restoran. Samo ovdje muzika malo slabija. Ja možete malo muziku da smanjite svoje? Hvala te. Da možeš puno ti spjeva. Milijon deset. Desetka za... Ovo mi idemo da probamo što jedne. Ja, ovo je tvoje. Šta kažeš, Lea? Progutaj, Lea, duvaj ga, Lea. Preljuti. Preljuto ti. Malo bezukusni. Ajo Boža, ajo Joliju. Ajo Joliju. Nisam baš odručanina. Ođu calet ovo da pravam. Kako je? Moje top. 10. Baš u jaki tarku. Stvarno? 10 je moje. Treći. Ajde im da neće reći da je 10. Savršeno. Osjećaj se baš tako. Caletove brutalno. Prvo i moj. Ljudka sam i ostala od ovog mogu. Ani, kopajte po njenu tanjiru svi komentari kako s njih sramota jedete. Dobro.
Vrelo. Jeće, ali brutalno. Ja sam se naravno zajebala. A ti imaš načas. Okej, okay, načas su 10, Saletovo 10, Anino 10, moje je 8. Iskreno. Anino 10, moje je isto 11. Opet ćemo ići da pustim Ančiku da jede. Jedno sterica mi je to, stišali su i muziku zbog našeg serijala. Svaka im čast, zaista, baš su divni i obilaze na svake dve minute da vide da li ćemo platiti. Ništa još za džabe, nismo dobili ceo dan. Bukvalno ništa za džabe još nismo dobili, ceo dan prolazi zbog gleda. I stali smo ispred restorana da damo finalne ocene za danas. Što se tiče hrane, meni je iskreno ovo vodeći restoran pored prvog, tako da mi je 9,5 finalna ocena za sve. Ljubaznost 10. Ljubaznost 15, stvarno upoznali smo nekog... Huligani, čista desetka. I neku devojku i konobaricu nekog dečka, oboje su bili stvarno desetka, desetka. Atmosferica mi je baš prijatna, baš prijatna atmosfera. Brzina isto mi je 10. Lejci inače dobila desert lekić, pa... E da, strašno počela da mi boli glava, morala sam da popijem brufen i to su mi odmah našli, tako da je ljubazno zaista i više nego na nivou. Ja bih dao jednu, pa desetka čista. Sve. Desetka čista, samo ovi radovi, ali dobro, Rastom, mislim, ne možemo biti toliko objektivni. Bravo, upravo sam ja to krenula da pogledam. 4410, ali da uzemo u obzir da smo mi ovdje imali najviše jela. Tri glavna jela, najčešće kao pretjelo i tri pića smo imali. Znači, pa dobro, 10. Tako da i ostane mi još jedan restoran za danas, a u pitanju je... Dvorac. U pitanju je restoran Castello! Castello, ljudi! Idemo. I stigli smo do finalne lokacije za danas, u pitanju je restoran i hotel Castello Boutique. Inače on kao prepopularan zato što izgleda brutalno, mislim vidite bukvalno izgleda kao dvorac, to se vidi lepo ova kuća iza nas. Znate ono velika kuća, pa... I moja Dunja Jovanić u Pršeo je parkirana ispred. Dunja Jovanić inače ovdje došla da nas ugosti zato što je bila u prolazu sa Sarom Jo i onda su njih dve došle tu da nekako ne najde. A kako su očekivanja od posljednjeg restorana? E ovdje su mi stvarno najveće očekivanja iz razloga zato što vidite kako restoran izgleda, saobraćaj je vrlo gust, otežan, ljudi već znaju da i mi dolazimo. Kao što možete vidjeti, Snežana Đurišić je tamo sedi. Sad će mi pevati soba 303. Zoran žena ima pesmu soba. Mala soba 303, u njoj smo jajci. Ovo je kad izad iz naftalina, ljudi. Ero, aero, šačak, šumarski. Inače jako mi je zagušljivo, smrdljivo. Ali ovdje ima ljudi, najviše do sad, ja mislim čak danas iskreno. Znači ovdje miks hrana, znoj, ali lepo mi izgleda lokal iskreno, sviđa mi se slatko. Ej, delo je mi inače, ne znam sad nisam sigurna tačno, ali delo mi kao da je Čačak jeftini od Kragujevca, da su restorani jeftini nego što su bili u Kragujevcu. Vi koji se sjećate tačno, pišite mi u komentarima jesam u pravu ili sam ugrila. Znači znate koje su cijene bile tamo, koje su ovdje sad. A ko te pitao? Sad ću ovime te bijem u glavu. Je ovo kao neki Mykonos vibe? Je li to da je? Da! Mykonos. Vidi! Aluminija. Marinija. Kako su ti peli zube? Su to prirodne zube? Veruj mi, jedem govna svako jutro i svako večer pred spavanje. Baš lepe zube. Hvala ti puno. Tebi je posle predaj, da ne se nerviraš. Iskreno? Pet. Da šta pet? Za lokal pet. Zato što jako mi smrdi, jako je zagušljivo. Znači, već ako imaš ovoliko ljudi, otvoriš prozore. Znači, može da se otvori, sve je zastavljeno. Jako mi je, znači, za... Izbor sireva. Ja ne znam šta ću. Na preporuku. Bif, dobro, imaju paste, pizze, rižota, klasi kica, pena rabijata možda da uzmemo jedne. Šta? Pena rabijata da uzmemo. A šta ćeš ti? Ne znaš. Neće ništa, opet ništa. Cele, samo što je jela, koliko mi ćeš dobiti povrka, nema da treba da je obezbediti? Šalim. Suza, suza. Šalim se, opet neće sladiti moju šalu, pisat će u komentaru da Ana ostala gladna. Ančika. Jelo mi je svoje. Pena rabijata i palačinke sa džemom. Pošto sam izjavila da ne mogu više usta ništa da stavim, ali jako da se pijela. Ti? Ja sam mislio da uzmem ribu. I ribu sigurno ti nisam mislio. Ribu sam mislio, ribu i tagliatelle sa školjkama od Rubina i biserčić u morike. Nemamo toliko vremena da čekamo. Dobro, može onda... Neksimo regla. Imamo vola, vo je pečen... Hoćeš ti na preporuku? Voću. Čuti tu i jedu. Kako mi lakše nekako? Jedna obična voda mala, jedna kokolica, jedna pene arabijata. Sa ledom. Sa ledom. Šta će ti jedeš ti? Da mi preporučite nešto. Imate nešto sa jagodama slatko? Jagode trofane. Joj, ali... To je kasnije. Da bi mi slano preporučili.
recimo šta ti hoćeš? Nešto. Pastu, salatu, pizzu, neko jelo konkretno, meso da bude... Meso. Dobro, ajde izaberi, onda reći samo što u kom pravcu da ti bira meso. Meso. Hoćeš da probaš možda piletinu u sosu četiri sira ili sosu od limuna? Ne od limuna, može ovo četiri sira. Četiri sira. Okay. Izvini, hoću me palačinke sa džemom. Samo džem i džem orasće. Džem, samo nikako orasće. Samo džem. Hvala. Okay. Ti ništa. To je to. Znači ka sigurno mila. Sigurno. Devojka iskreno desetka, ti si debil, brate, pitajte u kom pravcu, od jelovnik je ovako debio. Bukvalno minus jedan. Minus jedan, šta? Malo se pogubila, ali ti si je zbunio. Ti si je zbunio, meni ono su pogubila. Znači se ovako. Eđu mi, nekaj. Hvala, nekaj. Hvala, nekaj. Sandy. Je u dvorcu nemaju jagode. Nemaju u dvorcu tartufe. Rekli da nemaju još jagode. Tartufa, brate, cala je retkost da postoje. Ovo je dvora calo. Ja kad sam bila mala, hoću da ispričam story time. Nisam volala ništa slatko da jedem i jako, jako retko mi organizam je tražio šećer i onda kad odmah s mamom u kafić, ja sam uzimala kesicu šećera i to pojedem. Tipo jednom, ne znam, u šest mjeseci, ali stravično mi se to je. Šta to beše mozak? Sad si odrasla kravetino i jedeš opet? Hoćeš i ovaj? Ne. Jedi! Jedi! Ne, pojedi, probi nešto koje lepo, krske kako tu gubimo. A-o? Sporačat ćete se. Bez bio tako super. Jer imam vodu, zalijem joj. Ocena za šećer. Zavijem vam, desetka. Zavijem vam i da pojedete jednu kesicu šećera, nego što nam prije jedete... Hvala ti puno. Izvini, molim te, ona je youtuberka pa snima ocenjivanje hrane. Izvini, molim. Nego da jedete one razne kolače, gluposti, tese, znate koliko to ima šećera? I sve ga daoči palačinke sa džemom. Ti mene osuđuješ? Ovo da ne vidim pravda. Ti ti, Maćelo. Ko? Mm-hmm. Da, gdje ide, ja tako gdje. Gdje ti gdje? Gdje ti gdje? Gdje ti gdje? Inače, uopće ne izgleda ovako, znači... Da vidim. Od toga, kada su... Ti ne izgledaš kao na slikama na Instagramu, pa bože moj. Vidjet ćeš na slikama, kako sam se provela. Da li su to nje opet? Ovo je dvorac, kontrolišite se. Gledaju svi. Ovo li su mi hvala da napravim neki skandal? Ej, mi ne moramo da dijelimo više jednu stolicu, vidite. Devika nam dala još jedan sto. Ajde se! Je li adaktar odavde? Adaktar iz obrve, on je inače poreklom iz... Aha, dobro. Evi komentari sam. Izvini, ne znam šta mi bih. Možda ono što je bio nekad odavde, a sad trenutno ne. Ja kad izvučem već suziju. Moramo saznati kako se zove čovjek, ja ću izvući tu informaciju. Drama. Dok si kameru, ono sve ispite. Ljudi predugo čekamo u ovom restoranu, nije šala, stvarno... Ne laži, nije 5 minuta, stvarno rekla bih. Ne može da kažemo 25 minuta da još čekaš. Pa nije 25 minuta, ali sigurno je prošlo već 20. 38 minuta. 38 minuta već čekamo hranu. Najduže do sada. Najduže do sada. Svako restoranu je prebrzo stiglo 70-50 minuta. Nemoj samo agresivno da se ponašaš, što ćemo morati da reagujemo svi. Ja sam u PMS-u, tako da mi je sve oprošteno. Jes, stvarno. A slatka mi je ova devojka, tako da onda... Ljudi, čekamo i dalje, kune vam se, ne znam. Moja ljubav. Ljubavi moja. Te volim, jebate. Ajde, ti da voziš za Beograd, mili? Hoću, hoćeš mi dati? Ajde, ja spavam. Ajde, ti da spavaš, a ja da vozim. Nikako problem. Okej, pastica, ona, jel nam to dolazi? Koja pasta? Ja sam tražila pen arabijat. Nisam to razumela. Nema veze, ne moraš da nam dolazi. A kako se adaktar zove pravo ime njegovo? Adaktar. Ne znam, stvarno, naša si pogrešna osoba, ja ti ništa ne pratim. Nisam dobila pastu, ali probaj tražila sam pastu, sećam se. 10, a? Najuže mi je bilo u Sandy-u, ali ovo je lepo. Znači, Sandy definitivno prvo mesto. A krompir, reci. Da, kao mi ok, ali kao pečen na nekom ovom. Nije bilo lepo. Nije lepo. A piletina kao da je, molim da snimim, znači na ulju onako ispražena, a onda kao samo je sos dodat sa strane. Ovo mi je minus kod kuće, ovo mi je najgori zapravo. Ali ne strpljivo će čekati. Nema ga. Ovo je gorgonzola, sir. Da. Ja ne volim gorgonzola. Ko žvak. Ovo je bukvalno kao da sam ja učim se da pravim i napravim kao... Ova činka gnjecova potpuno. Ja ti kažem da je
da je ovo najgore. Znači, znate kako opisao ovog restorana? Spolja gladac, unutra jadac. Još je ovo bilo na prepolu. Od mesa. Znači, mi jedem je mi sada palačinka, ali nije lepa. Koja ti ocena buha? 6. Sve. Mebić, 8. palačinka, 6. I ljudi, došli smo do samog kraja ovog videa. Prvo da damo finalne ocjene za ovaj restoran. Atmosfera je meni bila 10. De? Ljubaznost 10. De? Hran... ovdje. Jesu bili ništa? Hrana mi je bila ukupna ocjena 8. Kako je žena slagala sve. Ajde, reći ti. Atmosfera je inače 10 jer je u međuvremenu vidjela svog dugogodišnjeg prijatelja Luku. Luka! To ne menja činjenicu da mi i dalje restoran bio najgori od svih. Iskreno, spolja gladac, unutra jadac. Ne sviđa mi se iskreno, nije mi to to. Hrana mi bila iskreno katastrofa, piletina je bila gnjecava, ona gorgonzola, 1804 dinara. Bravo, okay, mi je, pritom, jako je smrdelo unutra. Meni nije smrdelo. Finalna ocjena u cijelom videu, dakle prvo mesto Sandy. Sandy definitivno, veliki pozdrav za dve. Ogroman, za cijel kolektiv. Sve, hrana, kolektiv, sve je bilo desetka. Sve. Ona porica ubedljivo. Sa značenima sve desetka. Ma do jaja. Na drugo mesto smo rekli... Galeri. Drugo mesto je galeri Brutal. Znači čak si tražila lek, čovjek je odmah. Odmah, znači, definitivno Brutal. I to je ovako lek dobila, kao da ga je naručila kao jeste, dezert. Jeste. Treće je po redu... Poslastičanice. E, jeste, poslastičanice treće. Jeste, onaj šarmantni dečko što si ga muvala pa ti dobila kvotku. Što mi odbio, da. Prvi put u životu. Četvrto mesto mi je ono gde smo bili, gde smo jedini bili, zakupili smo celo. A meni je to posljednje, meni je ovo bolje nego ne. Ne, meni je ono pa ovo. Okej, meni je Castello, Pari Mini, njemu je obrnuto, Pero ubaci kako se to smenjuje. Mali to baši. Tako da ljudi, pišite u komentarima u koji grad sledeći da idemo, da li želite dođemo u baš vaš grad i koje restorane da idemo kada napišete ime grada. Čačak je prelep, tako da hvala vam puno. Preljubazni ljudi, deca prevaspitana. Svaka čast roditeljima. Ljubimo vas. Wow!